Ton. Ide. Kamera, ide. Mica. Ja sam sve sad zaboravila. Kaži, to što si htjela da kažeš da ti je žao što nisi... Mnogo mi je žao. Pozdravljam, u stvari pozdravljam. Idemo sve iz početka, ajmo. Pozdravljam. Ne, dragi moj. Dragi moji. Dragi moj narode, šta ti? Dragi moj narode. Ponovo, znači smiriš se pa kreći. Molim, aha. Idemo. Ton, ide, kamera ide. Dragi moj narode, mnogo mi je žao što nisam sa vama kad se bude zatvarao moj festival, ali sve pozdravljam i želim da se vi provedete umjesto mene tamo, a ja zaista slavim. Ovde sam okovana sa ledom, ovde je led kod mene, ali šta vredi, opet moram da slavim slavu. Čerka nije htela, zvala se nije htela, nije mogla da dođe i tako da sam to sve ja sama radila. I onda mora tako da bude. Šta si sve spremala? A? Šta si sve spremila za goste? Spremila sam za goste kao po običaju. Pasulj, prebranac, sarma, čorba, riblja, da vam kažem, na kraju riba, rokva, kolači i tako dalje. Sve što ide uz slavu posnu. Ovde kod mene je ladno ko na frontu. A mogu da vam kažem, ovde kod mene je tako hladno kao na frontu. Verujte. Prozor nikad neće pasti, a front mora biti zatvoren. Pa, prozor nikad neće pasti, a front mora da bude zatvoren. Dok gledam ja. Ton, ide, kamera, ide. Ajmo, Mico. Dragi moji Novosađani, puno vas Mica pozdravlja. Žao mi je zbog toga što ne mogu da budem sa vama u Novom Sadu, ali želim vama da se lepo provedete. Ja slavim Svetog Nikolu i prema tome ja sam skraćena u tome da ne budem sa vama, a vama želim od srca sve najlepše. Vaša Mica. Za slavu šta si spremila? Pa za slavu sam spremila ovako. Prebranac pasulj, sarma, čorba riblja, ribu, na kraju rokvu i tako dalje, paprika, sve što ide uz to. Ovde je ladno ko na frontu. Ovde je hladno kao na frontu. Prozor nikad neće pasti. Prozor nikad neće pasti. Ponovi to. Prozor nikad neće pasti. A front? A front mora biti dalje. A prozor nikad neće pasti, a front mora biti zatvoren. Evo te lepo, jebem ti. Znaš šta, bre, ti? Mnogo ti... Pa, nije to, pa zar ja glumila toliko filmova, ali mene dadnu scenario, bre. Dobro, prozor nikad neće pasti. Prozor nikad neće pasti, ali front mora biti zatvoren. Ponovit ćemo to. Ajde, prozor nikad neće biti otvoren. Prozor nikad neće biti otvoren, a front mora pasti.
Šta je lepten? Bravo, kralju, to je još bolje. Šta sam rekla, idu? To je još bolje. Pa šta, Ajmo još jednom. Joj, sve sunce ti ne... ispočetka. Ajmo sve ispočetka. Dajiš. Pa ja to posle zaboravim sve. Joj, leptine jebem. A što kad je dobro, Zorane? Dobro je, ajmo još jednom, samo i nećemo više. Čekaj da vidim, dobro, dragi moj narode, Novog Sada. Dobro, dragi moj narode Novog Sada. Velika mi je čast da vas pozdravim i da se veselite i za moj račun, jer ne mogu da dođem u Novi Sad zbog toga što slavim. Dobro, ajde. Ajde, krećemo. Može? Idemo, Mico. Dragi moji Novosađani, velika mi je čast da vas pozdravim. Žao mi je što ne mogu da dođem, jer slavim Svetog Nikolu. Zvala sam ćerku da mi ostane kući, jer ipak je slava. Međutim, ona nije mogla, eto tako da stvarno mi je žao, ali šta da se radi? Mora tako da bude. A pravim pasulj prebranac, pravim sarmu, pravim čorbu riblju, posle toga dođe riba, salata, normalno paprika, rokva i tako dalje, šta sve ide uz ribu. Ovde je kod mene, verujte, ja sam okovana ledom, ali prozor neće pasti, a front mora pasti. Front je zatvoren, samo. Jebote lepac, Samo Bože front je oprosti. zatvoren. Prozor mora biti zatvoren, a front mora pasti. Dobro, samo jednom široko, kažeš samo front je zatvoren i ništa više. Čekaj sad, ja ću ti reći kada. Šta front je zatvoren? Pasti, valjda. Od ovog trenutka front je zatvoren. A dobro. Idemo. Od ovog trenutka front je zatvoren.